Hej, čao drugari, evo i mene, konačno na YouTube, odlučio sam malo da radim neke klipove, tutoriale za vas kako bi vam pomogao da postanete bolji igrači u CSGO. Ja sam Rema, neki od vas me poznaju, neki me ne znaju, ali nadam se da ćemo se upoznati bolje u toku ovih klipova koje planiram da snimam. Danas ću vam pokazati neke taktike i smokove na miražu, fokusirat ćemo se malo na T stranu danas, pa onda na CT, ali o tome više kada krenemo. Ok, evo nas na serveru, krenut ćemo sa te stranom, kao što sam rekao, pokazat ću vam neke smokove za A-sajt ovog puta i objasnit ću vam kad treba da ih bacate, zašto i ostale stvari. Čekaj da kikujemo botove i da startujemo ovaj config za pracovanje. Već mi je navika da kupujem ovaj krig. Overpowered puška, overpowered, ljudi moji, ako niste naučili, definitivno, brzo na deathmatch i učite da igrate krik. E pa ovako, svi dobro znate smokove za A-site, jel te oni smokovi za stepenice, džunglu i CT, i to su veoma osnovni smokovi, smokovi koji su uglavnom uvek i koriste na ovom sajtu, tako da ću ja to vama danas pokazati i naravno pokazati par molotova koji idu uz te smokove, kao i par flashova koji će vam omogućiti lakši ulazak na sajt. Pa, da krenemo. Prvi smok. Priđete ovde kod ove ograde, line-upujte sebe sa ovom šipkom i ova strelica ovde pored, kao što vidite. Stavite svoj nišan ovde pored ove šipke koja izlazi iz ove A kuće i jump throw. Jump throw, ukoliko nemate, možete da izgooglate, mogu ja da vam stavim u opisu ovog klipa. Veoma je lako ubaciti to u svoj config. I kao što vidite, smoke koji pada za CT i koji će, eto, da vam pomogne dosta kad ulazite na sajt. Imajte na umu da ovde može igrač da vas vidi. Postoji smoke koji ne može, ali fora u ovom smoku je što kada padne tu, ovaj igrač koji se popne ovde na tiket ne može da vas piku i da ima one way smoke i da vam jednostavno upropasti napad. Zato ima gap malo više ka CT-u dole. Vi svakako nećete ići na plant odmah, objasnit ću to kasnije. Smoke broj 2. Smoke za stepenice. Line-upujete se ovde kod ovog zida i onda na pola ovde između ove grede, da kažemo, i ovog zida ovde. Samo levi klik, bez jump throw ovog puta, samo levi klik i taj smoke lagano pada na stepenice, kao što vidite. Neverovatno dobar smoke i smoke koji vam pomaže, eto, da vas čovek, da čovek sa stepenica ne pikuje kuću i da naravno ne može da vas ubije, da raširi stepenice i da vas ubije kad vi izlazite iz rampe. Smoke broj 3. Smoke za džunglu. Line-upujte sebe ovde sa ovim zidom. Imate ovu kao tačkicu ovde. Dignete malo nišan i levi klik. Bez jump throw ovog puta, kao i prošli. Samo levi klik i taj smoke pada lagano za džunglu. Ovde ima gap, ali to ću da objasnim malo kasnije, kao i ovde. Ups. Čekajte, opet ima malo veći gap nego što sam mislio da će imati. Tako da ćemo spustiti nišan malo. Ajde pokušamo ovako. A mislim da je jedan od tih, samo da treba da ima manjeg gapa. E, to je već bolje, to je već bolje. Tako da, ta tri smoka kad se iskombinuju, daju vam, jel te, smokove za CT, džunglu i stepenice. Naravno, posle tih smokova kreću molotovi. Molotovi kako bi isterali svog protivnika iz pozicije i da možete lakše da uđete na sajt. Tako da, ovde se line-upujete, imate ovde tačkicu kao što vidite i samo levi klik sa molotovom i taj molotov pada u sandwich. Ne može čovjek tu da se krije. Kod samo da smo bog. Prema bog inače u kanteru, ako niste znali. Taj molotov koji pada ka sandwichu i onda još jedan molotov koji ide iza onog smoka koji pada ka džungli. Evo da vam demonstriram i da vam objasnim zašto taj molotov ide upravo tamo.
smoke, levi klik kao što smo rekli, taj smoke pada, sačekat ćemo da padne i onda bacamo molotov iza. Evo ako kao što vidite, taj molotov pada ovde i vidite ovde gorim kada pokušavam da izađem iz ovog smoke. Ovaj smoke vam daje one way ovde, kao što vidite, možete da iskoristite priliku kada neko trči ka CT-u, kad ste vi CT naravno, da ubijete lika ili da pikujete iz ovog smoka i da držite ovde jedan off ugao iz smoka koji će vam dati možda jedan lagani kill. E, upravo da se to ne bi desilo kada napadate site, baca se taj molly da bi jednostavno ljudi morali da igraju iza smoka i da ne mogu da vas pušu. Naravno, postoji malo, da kažemo, loših igrača koji će da skoče ovde iz ovog smoka sa stepenica tu, međutim to već tu bi trebalo vi da ga ubijete, ali opet može da vas iznenadi, imajte na umu to da može da se desi. Sve to treba da isprati jedan flash, znači dva, ali ovaj najbitniji flash koji se, evo line upute se ovde sa, onda kažemo, nekom tarabom, hashtag, i bacite flash ovde iznad ovog fenjera i taj flash pada ovde, pop flash. Baca se na levi klik i taj flash će uhvatiti sve igrače koji igraju ovde ka sajtu. Naravno, uz taj flash ide i molotov iz kuće, znači na ovoj taktici trebaju vam tri igrača. Međutim, poželjno je da imate četvoricu da istrči kuću, ali može i onaj igrač koji baca smog za CT, čim baci smog da istrči kuću i da dođe ovde, line upuje se ovde sa ovom linijom, stavi svoj nišan ovde kod ovog zida i kada mu crosshair dođe ovde kod ove lampe, bacite molotov, radi se u trku, jeste malo advanced, ali veoma lak molotov kada skapirate kako se baca. Tako da evo da vam pokažem, trčimo, levi klik i taj molotov upada ispod kuće i taj igrač koji je ispod kuće naravno gori i morat će da izvuče nazad. Upravo kad se baci taj molotov vidi onaj flash i ovaj igrač koji izvlači odavde dobit će taj flash i bit će potpuno beo, možda udari ovde u sajt ovde, u ovu paletu pa da se malo zaglavi, da vam da dovoljno prostora da vi nađete taj frag za sebe. I onda posle imate lagani sajt. Kada napadate sajt, imajte u obzir da nemojte svi, kada ovde napadate sajt, bacite molotov, da svi idete ka Tetrisu, da skačete ovde i pokušavate nešto. Nema potrebe da skočite u smoke, osim ako, na primjer, nemate nekog igrača ovde sa rampe i vi mu kažete daj mi flash za stepenice. I onda vi kad skočite za stepenice, on vam baci flash i taj flash... ovde kada padne vi možete iz smoka da spustite ovako dole i iza smokova i da napredujete, ali to je malo advanced, malo se to na većem levelu radi kada želite da iznenadite protivnika, ali evo ovako da kažemo beginner's guide je taj da bacite sve to i kada širite, postarajte se da širite ovako, znači overite ovaj ugao, taj ugao. Obraćajte pažnju na to, zato što ovde vam pada molotov, ovde vam pada molotov, ovde imate smoke koji prati flash, taj čovjek ne može da vas pikuje. Tako kad izlazite iz ulice, pogledate ovaj ugao, pa se okrećete ovde, pogledate pa malo ispod kuće i onda širite ovde i pokušavate da dobijete lika tu ili možda lik koji se u ovom napadu krije ovde iza fireboxa. To je otprilike taj napad. Kako uopšte ući na sajt i efektivno očistiti sajt. U sljedećem klipu ću pokriti to kako se braniti od ovih smokova, kad treba da pušujete ispred ovih smokova, kad treba da igrate pasivnije i da odlučite naravno da retakeujete sajt. Evo još par nekih bonus smokova ovde ka ovom A sajtu. Kada priđete ovde ka Tetrisu, stojite sve vreme i možete da bacite ovde jedan smoke iza ovog zida na levi klik bez jump throw-a, samo ga bacite i taj smoke pada ovde ka džungli. Kao što vidite, cela džungla je odsmokovana, nema gepa ni s leve ni s desne strane.
Još jedan smoke kada priđete ovde kao ovoj kutiji, zaglavite se ovde i malo iznad ove grede bacite smoke. Taj smoke će vam pasti, isto levi klik bez jump throw, taj smoke će vam pasti ovde ka konektoru. Još jedan dobar smoke, na primjer ako ste dvojica u situaciji 2 na 2, možete vas dvojica bacite te smokeove, priđete ovde, ne obazirite se toliko kad se teo priđete, overite stepenice, vidite da nema nikog i postavite bombu ovde ili ovde. Zašto tu? I to ću da pokrijem u nekom od sljedećih klipova, gdje bi trebalo uglavnom da postavljate C4. Onda imate još ovaj smoke koji priđete ovdje, vidite ovu crnu tačku, jump throw, i taj smoke pada na stepenice. Lagani smoke, veoma prosto i jednostavno. I posljednji smoke sa Tetrisa, priđete ovdje, imate ovdje kod ovog prozora donji levi ugao, samo bacite na levi klik i taj smoke pada direktno ka CT-u. Veoma lak smoke i jednostavno, tako da 4 smoke iz jedne pozicije, prosto nevjerovatno. Nadam se da ste naučili nešto, braće, jer mislim to je svrha celog ovog klipa. Tutorial, to je otprilike to. Pokazat ću vam sad i u jednom kratkom klipu kako ovo izgleda u stvari od profesionalnih igrača kada napadaju A-site. Veoma je jednostavno i veoma lako da vidite kako ulaze na sajt, pa ćemo to da pogledamo. Meč između Navija i Fnatika. Jedan molotov promašen kao što vidite tamo kod smoka kod džungle, ali morali su da baci još jedan. Taj treći molotov je vjerojatno bio namenjen za igrače ispod kuće, ali jednostavno morali su da ga iskoriste opet tu da bi se osigurali kuću, znači ispod kuće je lakše overiti, ali veoma jednostavna taktika. Fnatik je odlučio da igra ispred smokova i nije im se isplatilo. Kao što vidite, prosto i jednostavno i lagano je doći do sajta, samo treba da uvežbate smokove i flashove kako bi lagano ušli u ovaj sajt. Nadam se da vam se svidio klip, pravit ću još mnogo klipova, s obzirom da imamo A sajt, mid, B, još ostale mape koje ću da pokrijem. U nadi naravno da vi naučite nešto i da se to rank upujete na matchmakingu, da budete veći level na Faceitu. I kako sve to ide, nadam se da vam se svidio klip. Ako jeste, lupite taj like i subscribe, meni puno znači, kao što znate, nov sam ovdje na YouTube-u. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, pa se nadamo da ćete možda vi biti sljedeći profesionalac. We'll be right back.